kada slavimo uspehe, želimo da nam se ti uspesi nastave. Sada svi jako želimo da se nastave uspesi moje današnje gošće, jer su to i uspesi iz Srbije. Marina Maljković je gošća emisije Tako stoje stvari. Ekipa i samo 2 godine kasnije uspela je da nacionalni tim dovede do polufinala Evropskog prvenstva. Međutim, taj uspeh nije bio dovoljno dobar za velikog borca. Ona je već narednu priliku iskoristila da se popne na najviše postolje. Srbija je 2015. postala evropski prvak, prvi put u svojoj istoriji. Dobar dan i dobro nam došla, Marina. Kako si? Pa odlično što sam u tvojoj emisiji, što ljudi kao ti se bave i sportskim temama ponekad. Pa ti si srce, puno ti hvala. Htjela sam da te pitam na početku kako dočekuješ novu godinu, u kakvom raspoloženju? Pa srećna. Ja sam svoj veliki san ostvarila na Vidovdan 28. juna kada smo uzeli ovo zlato. Tako da ću biti mnogo relaksirana u odnosu na prethodne godine kad ide da mraz u pitanje i Nova godina. Da, pa sigurno sam da ta emocija drži dugo. Jako dugo. Neka posljednja informacija vezana za tebe je tvoja odluka da otvoriš besplatnu školu košarke za devojčice. Hajde da krenemo od toga. Otkud ta želja? 28. to je odmah 29. pošto sam to ja, nema mira. Odmah sam krenula, dostigla sam neki vrhunac u seniorskoj, ajde da kažem, košarci, ako naravno ima dalje, tek sledi olimpijada, ali jedan ogroman korak i istorijski uspeh, ta zlatna medalja. Šta je to što ja sad mogu da učinim da pomognem svojoj zemlji, da pomognem Srbiji, da idemo napred, da jednostavno ta naša medalja dugo sija. I onda sam se spustila dole, što se kaže, u samu bazu. Mnogo preko društvenih mreža, znate kako to već ide, što na ulici, što od roditelja, što od dece. Stalno su nas, devojčice žele da se bave košarkom i ljudi su zapravo, nisu svesni koliko. I koliko smo što košarkašice, što ja dobijale poruka i molbi da se nešto desi, da nešto krene. I onda, jednostavno, moja želja da sport ne bude privilegija, nego pravo, zaista na onaj pravi, najhumaniji ljudski mogući način. Početak na moje veliko zadovoljstvo razumevanja opštine Stari grad, moga grada, Beograda, početak na Dorćolu, na jednoj finoj lokaciji, škola Mika Alas. I to je zaista krenulo fenomenalno. Ljudi su oduševljeni sa svih strana, što direktorka, profesori, a naravno roditelji i deca pre svega, što je najvažnije. Tako da smo već na početku napravili opet neke neverovatne rezultate. I da, i pravi se ta baza bez koju u stvari nemoguće očekivati neku ozbiljniju budućnost. Pa da vam kažem nešto, taj pokret je trenutno, evo ovih dana, moja onako najveća sreća i zadovoljstvo. Ja sam bila na oba treninga, ljudi su me onako malo čudno gledali, selektorka došla i gleda ceo trening, znači ja nisam ušla tu i da, prosto ja to ne umem, znači ja sam osoba koja kad nečemu želi, odluči da se posveti, idem do kraja. Ja sam sedela i gledala punih sat i po, znači oba treninga, ta prva, slikala se, družila se s decom i obećala im da ću doći u februaru kad se vratim iz Francuske, kada budu kvalifikacije, reprezentacije. Moj osnovni cilj je da opet neke rekorde ostvarim i da, eto, zašto da ne pomognem da 5000 devojčica novih upiše košarku, za početak u Beogradu, onda i u celoj zemlji. Planirate i da se širite. Dobro, ajde da krenemo negde i od tvog početka. Znam da je potpuno možda besmisleno pitati otkud ti u ovim vodama, ali sam opet na par mesta našla neke informacijice i da nije baš bio tvoj plan od početka da uđeš i da upišeš višu trenersku i da kreneš da se baviš time. Razmišljala si i o psihologiji. Kako je došlo do toga? Nisam uopšte. Zapravo, ja sam igrala košarku, sad se to više nikad i ne pominje s obzirom na uspehe u trenerskoj karijeri, ali zaista imajući jednog trenera u kući i svih tih godina i taj život u inostranstvu, znači sve gde smo mi putovali, cela familija u pratnji oca trenera, zaista nisam nikad želela to da budem, nisam želela da prolazim kroz taj stres, nisam želela da živim taj život, znači nikada nisam jednostavno... Čekaj, šta se desilo onda? Ne znam ni sama. Došla sam u Beograd,
nakon bombardovanja, stalno kažem slučajno, zaista je tako bilo, slučajno košarkaški klub Ušće, moj početak, i kada si na samom vrhu, nikad ne zaboravljaš ono gde si počeo, bar tako ja mislim, i jednostavno Desilo se. desilo se, Šta krenulo. je to, Marina? Neka sudbina od koje nije mogla da se pobegne, jel da? Da. Jednostavno, i stalno kažem, i onda taj košarkaški virus koji te jednostavno proguta. Ja od tog momenta, ja od tog momenta pa do dana današnjeg ne znam ni za šta drugo, sam za košarku. Šta ti je otac tada rekao? Kako je on to Nije prokomentarisao? Nije znao? Ne, apsolutno. Kako nije znao? Po nekom momentu je saznao. Ne, nije znao, jednostavno. Nisi mu javio? Živeo je u Španiji tada i vodio u nikahu iz Malage i jednostavno mislio da se ja bavim nekom dečicom tamo negde u kraju i da je to neki hobi, da je to neka školica košarke. Kako je izgledao trenutak kada je shvatio? Upravo to. Onda jedna od dve utakmice na koje je došao, što je zaista bilo onako smešno, da tako zabavno za mnoge. On je došao na turnir gde sam ja ulazila u prvu ligu. I on je onda bio potpuno u šoku. Ishvatio je da stvari više nisu tako naivne. Da, jer je očekivao mislim, uopšte nije znao, pa kaže ovde se igra košarka, pa onda već počeo da se trese i to je bio početak i kraj. Gledao je, tu mu je već sve bilo jasno da je to uzelo ozbiljnog maha. Uspeo je nakon toga da pogleda moj prvi klupski uspeh, to je sa Hemofarmom u Subotici 2007. godine, osvojen kup. Tu sam krenula sa medaljama. A zašto kažeš uspeo je? Šta, nije mu prilog da te gleda? Ne, i tu je došao na nagovor nekih prijatelja svojih iz Subotice, u stvari da provede vikend sa njima. I onda su ga oni zapravo naterali da dođe i da isprati tu utakmicu i nakon toga više nikad. A jel pričate nekad o tome? Mislim, on je, smešno je reći, je li legenda naše košarke 4 puta evropsko prvenstvo, ako ja ne grešim? Ne grešite. Sve informacije, zato sam ovo rekla na početku. Kaži mi, je li to neki cilj da se krene tim stopama? Pošto ti kako si krenula, mislim da ćeš to jako brzo postići. Ne, zato što i stalno kažem, naravno da pričamo o košarci, naravno da pričamo o svemu, ali nisam osoba koja ima idole, nisam nikad ni kao mala imala omiljenog glumca, ni kao omiljenog pevača. Ne, nikad, zaista, stalno sam bila u nekom svom svetu i u nekoj svojoj mašti. I mi, naravno, ne možemo da ne pričamo o košarci, jer je ona veliki deo nas i generalno cele porodice. Ali već su naše karijere, da kažem, dosta različite. On je napravio te ogromne uspehe u klubovima. Ja, pored svih, a bilo je do sada dosta uspeha s klubovima, posebno sa Partizanom, najviše opet me ljudi gledaju kroz reprezentaciju i kroz ovaj ogroman uspeh ženske košarke. Kako si kao trener? Šta ti kažu igračice? I sad ide onaj odgovor, to morate njih da pitate. Pa ne, umem da odgovorim. Mnogo tražim. Strašno je, sa mnom je strašno teško, a zapravo i jako lako. I mislim da je to veliki plus reprezentacije Srbije. Pod broj 1, jer je za današnje vreme u celom svetu jako retko da je neko toliko na okupu. Znači, ja sam tim dobrom delu devojaka trener preko 10 godina. Znači, to je zaista jedna stvar za divljenje u današnje vreme i u klupskom i u reprezentativnom sportu. Znači, da je neko toliko dugo na okupu, jedna prosto grupa ljudi. I sada, i letos naravno, kad je ostvaren uspeh, a i sada u novembru, mi smo nekako, to je toliko, to je išlo. Znači, sve ide. Sad idu i treninzi i mnogo je vremena trebalo, mnogo napornog rada da se dođe do toga, ali to onako glatko ide. Ja ne mogu da vam objasnim. A kaži mi, ajde da se malo vratimo na taj neki trenutak pre Evropskog prvenstva. Ti kažeš veliki uspeh, svi će reći nezapamćen uspeh, onda i plasman na olimpijske igre. Jesi li negde imala viziju? Da li si verovala da ovo može da se desi? Pa, prvo, ovo što sam rekla malo pre. Znači, 2011. 19. avgusta sam postala selektor
Ja kad u nešto uđem do kraja, ovo što sam malo pre rekla i za pokret za dečicu, potpuno isto. Ja kad sam odlučila, nisam imala neku preteranu ambiciju, čak i u nekom prvom razgovoru sa predsjednikom Saveza, gospodinom Đilasom, nisam rekla da, želim odmah, ja ću biti selektor. Ne. Onako... Pomenut ćemo tvoje pismo nakon razmišljanja malo kasnije. Naravno, razmišljala sam o tome u tom prvom nekom momentu, da li ja zaista to želim. Kad sam odlučila da želim da budem selektor, ja sam već tada, mi smo zajedno svi u Savezu razgovarali o olimpijskim igrama i o Riju i zaista na svakom koraku nailazili na podsmehe. Evo da dođemo odmah do tog trenutka. Ti si imala ponudu i da vodiš i francusku reprezentaciju, ipak odlučila si se da ostaneš u Srbiji i u tom pismu rekla si, evo ja ću sad malo da parafraziram, da ništa ne može da ti zameni taj osjećaj da radiš za svoju zemlju i da radiš za radost svoje zemlje. I to te izdvaja. Je li ti taj patriotizam uvek bio deo tebe? Evo, Maja, ja ću sad tebi po prvi put da kažem onako premijerno. Ja nisam ni u jednom momentu, Marini Maljković je prosto nezamislivo i dajem ti direktan odgovor na pitanje, ali po prvi put vezano za tu priču o francuskoj reprezentaciji. Marina Maljković ne bi nikada nakon osvojenog zlata za Srbiju i tog sna koji se ostvario 28. juna uzela ni jednu reprezentaciju. Znači da mi daju milione. To nije bila opcija za tebe? To za mene nije bila opcija. Naravno, radi mog francuskog pasoša koji imam, jer sam dugo godina provela u toj zemlji, ja tu zemlju volim i poštujem. Naravno da se stalno pominje priča logična priča oko francuske reprezentacije. Ali to nikada za mene nije bila opcija. I te neke priče... Čuli smo malo prije Šarenca koji onako uzbudljivo najavljuje sve, ali opet komentariše i tvoj izraz lica i to jeste nešto kako te ljudi komentarišu da u tim prelomnim trenucima i tekako uspeš da zadržiš svoju smirenost i ne pokazuješ ni nervozu, a ne pokazuješ ni preteranu radost. Šta je to? To je to svesna odluka? Je li to stvar karaktera? Je li to... To je stvar karaktera. Mene čak i zabavlja kada ljudi podstiču tu temu. Marina se nikad ne smeje. Pa ljudi, ja radim svoj posao. Ja tamo, u mojoj glavi je milion odluka, milion akcija, milion stvari koje u našem sportu, u košarci odluka treba da se donese u deliću sekunde. I ja dok radim svoj posao, ja ne mogu da se smejem. A onda onim ljudima koji su meni bliski, koji tekako znaju kakva sam osoba i koliko se smejem sa strane, njima je to prosto, kako da kažem, zabavno da neko uopšte to postiče. To je karakter, to je moje ponašanje. Ja sam dok vodim utakmicu duboko u svom poslu i činim sve da se utakmica dobije bilo u klubu, bilo u reprezentaciji, jer se to od mene traži. I još jednom, za sve nas koji nismo tada tu na parketu, šta je to što odlučuje? Znači, recimo, finale Evropskog prvenstva. Sjajan tim i sa jedne i sa druge strane. Fantastične devojke i sa jedne i sa druge strane. Neosporno su dobri selektori i sa jedne i sa druge strane, ali ipak jedna pobeda. Šta je to? Sad me prolazi kroz glavu, vidite da se sad smijem kod vas u emisiji. Tako da umem da se nasmijem ponekad. Ovo o čemu sam malo pre pričala i ono što mene najviše ispunjava u radu sa ovom grupom devojaka. Ta grupa devojaka koja je najzaslužnija za taj uspeh. To govorim jer imamo i dosta slabu ligu u odnosu na druge zemlje u Evropi, tako da ovaj uspeh, kažem, pripada baš tim ljudima, imenom i prezimenom, najviše. A uspeh i moja ispunjenost o kojoj vam govorim je način na koji te devojke igraju. Znači, one su prihvatile, rekla sam sad u novembru, nakon prepunog Pionira, 7000 ljudi za žensku košarku, što moram da pomenem, da su one kao drogirane. Da one igraju kao drogirane i malo pre sam vam pomenula kako je to izgledalo, evo sad u novembru, nakon zlata,
gde su jednostavno ono, najiskrenije devojke mogle da dođu opuštene i da mi smo sada evropske prvakinje. To nije bio slučaj. One su trenirale bolje nego ikad i ja im želim evo u nove godini da nastave tako, jer ako tako nastave, sva čuda su moguća. Znači način na koji oni igraju i bore se za svoju zemlju, moj sistem rada koje su apsolutno prihvatili, to je ono što nas izdvaja od drugih. Kako sebe vidiš u budućnosti? Šta bi sebi negde poželjela u narednih 5 godina? Nikada to nisam umela da radim. Evo to priznajem. Znači, nikada nisam umela da planiram daleko. Ja sam osoba koja radi iz dana u dan, iz sata u sat, koja, kažem, koja god da je posao u pitanju. Radila sam ja i druge stvari, ne samo košarku u svom životu, kao što ste naveli. Mnoge mene stvari interesuju, iako je košarka dominantna, naravno. Ali ja sam osoba koja ima ispred sebe posao, ja to obavljam, ja ne razmišljam mnogo unapred, negde naravno iza imam neku viziju, ali uvek je to išlo, ako sportski pričamo, iz utakmice u utakmicu, da se svaka naredna utakmica pobedi, kao i svaki taj naredni posao, naredni problem da se reši. Prosto sam taj tip osobe. Marina, samo ti nastavi da radiš ovako kako radiš, a mi ćemo nastaviti da budemo ponosni i na tebe i na sve devojke. Mnogo ti hvala što si bila gošća. Hvala puno. Jako mi je drago. Hvala najlepše.